Verujem da bi naša veza morala da bude brza i dinamična. Da se razumemo na prvi dodir. Jer dodir govori više od reči. Pronađi pametan spoj u VIP-u. Svi smart telefoni za 1 dinar. Uz nove internet tarifne dodatke. Izaberi Samsung Galaxy Ace Plus ili Motorola Moto Lux. Samo u VIP-u. Mreži u koju najviše ljudi prenosi svoj broj. VIP. Druga priča.